Dobar dan svima. Otvaram 11. sednicu Odbora za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije. Konstatujem da imamo potreban kvorum za rad i odlučivanje. Danas u sednici prisustuje 11 narodnih poslanika, članova, odnosno zamenika članova odbora. Pored članova odbora, današnje sednici prisustuje iz Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Danica Uskoković. Pozdravljam sve prisutne. Za današnju sednicu predlažem sledeći dnevni red. Razmatranje predloga zakona o izmenama zakona o izmeni zakona o planiranju i izgradnji u pojedinostima koji je podnela vlada. Da li ima još nekih predloga za izmenu i dopunu? Ukoliko ne, molim vas da se izjasnite. Za zakon, da. Zaključujem glasanje i konstatujem da je usvojen predloženi dnevni red. Prva tačka, razmatranje predloga zakona o izmeni zakona o planiranju i izgradnji u pojedinostima koje je podnela vlada. Na ovaj predlog zakona amandman na član 3 sa ispravkom podneli su zajedno narodni poslanici Katarina Rakić, Goran Pekarski, Goran Spasović, Adrijana Pupovac, Nikola Vojinović i Milosav Milojević. Vlada je prihvatila ovaj amandman. Sada otvaram raspravu po ovom amandmanu. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko ne, molim vas da se izjasnimo o podnetom amandmanu na član 3 sa ispravkom koji je predlagač prihvatio. Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor prihvatio takođe ovaj amandman na član 3 sa ispravkom. Za izvestioca na sednici Narodne skupštine predlažem predsednika odbora. I obzirom na to da smo ovim iscrpili dnevni red, zaključujem 11. sednicu odbora i zahvaljujem se svima na današnjem radu. Vidite, onaj mali.